nedelju. Koga? Nenada. Pa ne može to tako brzo da se otkrije, polako, to su vrlo jebene. Mislim, ja ne znam, lupam, ako je na dnevniku bio u nekom kontekstu. Kaže za taj tender koji je bio pre 4-5 godina, za to je već osuđen 5 meseci uslovno, ili na 3 godine posmatranja, i te 3 godine su prošle, to je završeno. Pitala sam ga ja to. A šta će to je završeno. Pa to je od to, to je od 3-4 godine. A da. I ti njemu veruješ? Tako mi je rekao. Pa dok se ne, pošto ja da radim. Pa danas su, da evo, Tijana se zabavila s momkom 3 godine, pa ubio čoveka. A ja ti zato pa kažem, ostala bez njega. A šta sam ja mogla tu da utičem? Pa ništa, pa ne možeš ni ovde, ali a ne, mogu da kaže Miljana, nemoj se ne, nadamo što da sutra... Ne, ne, sve to stoji. Razumeš? Nego, nego, nego. Ovde on ničim nije dokazao, niti je zaslužio nepoštovanje sa moje strane. Ovo što mu Miljana radi... Ne, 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 to što je uradio za Miljanu. A to što mu Miljana radi... Ma ne samo to kad je bilo u bolnici, nego uopšte i kad nije bila i kad je bila zdrava. Uopšte. Znači, e, to što ona voli ovog što ima neku seljačku harizmu, neki, što je počeo u zadnje sezone da se pravi ono, znaš, da hoda kao možda bude najgori, bitno je da nje. A ovaj je čovek, vidi, Marija, prizeman, niti se širi, niti ovo, jebi ga, ma jebo ti, volim ja ove transparentne nego ove što tu tamute, a drugo, kad si se zabavljala sa Sinišom, nemoj mi reći da su baš bi svi bili ni za mog muža, ni za tvog mora. Rekao da bude protiv. Ej, ti si birala, i vi si birali Manguba. Ti si otišla. Nisu bili, moji nisu bili za njega. Pa eto, koga si slušala? I osta ceo život s njim. I ona neće mene da sluša. Pa i osta ceo život s njim. Da. Znači, niko ti ne garantuje. Nego kažem, ako već ulazimo u analize i Srevca, neka treba proveriti ove strane da budeš sigurna koga uvodiš u kuću. Da, ali ja nisam prepreka ili možda. Ja nisam. Pa, uzovenom jesi, i Miljaninom. Sam nisi sada s ovim jer izlaganjem i opšte izlaganjem. Jer mene niko tu ne ferma za crvljivu šljivu što se tiče njih dvoje. Niti ona, niti ona. Rade šta god hoće. Pa tako to, da to. To Marija slaga. Ovo ono, pa zbog toga još neće u vezu. To lazi, još se ti u vezu to, i kad to je htjela Marija. Da u, to će tako i kad da ide nije u... davala i kad je davala i sve. To će tako da ide u nedogled. Da. A godine prođeš. Izgubit ste živce i zdravlje. I tako da me mnogo zabole uvo i za ovog, i za onog, i za onog. Imaš dva deteta kući, ovo malo pa, kuće dobro, i muža. Pa dobro, Miljana je bitna. I svoj znači... život. Pa Miljana je bitna, možda, 30 godine. Otko znaš, ženo, bitna... možda dođe neko treći i padne s teba, njena sudbina, lepte jebo. Imam sad ja neke veće misli i prioritete nego Zolu i Miljanu. Kako, pusti to na stranu. To mi već poznato sve. Dobro, u to sve. Ne ulazi, nego pričamo o trenutnom stanju. Naravno da imamo svi planove, ali možda neko dođe treći i padne s neba njena sudbina, pa popušiš iz ole i da. Znaš šta, veri mi da nemaju čak i svi ljudi, nemaju tu sreću u životu da se zaljube, da osete tu ljubav, ono da... Umru, ali treći a ne vole. Treći da ode, treći da ode u reality, da treći da dođe ovde u reality. Ne u reality, ne u reality, ne, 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 ne. Ja to ne život. Ja u reality ne verujem. Ma, ona je reality, Zolu upoznala no. ovde. Nenada je upoznala van ovog svega. Ma proći će da, sve ovo, naći će ali se. Ali oni, i van reality su kontaktirali, znači ima nešto, šta ima ne znam. Ne igraju napolju reality. Ni u jednu reality ljubav ja ne verujem. Jer od 100, dve su uspale. Ja, oni što su bili na farmi, ma ne broj koji ih jebe, nego ti govorim o životu tvoje čerke koja može sutra kad izađe napolje neko stvarno dođe i na... Pa gledaj, stavi ga u centar za azilantom, ono je baš...